I pozdrav svima ljudi, ja sam Nemanja i danas ćemo igrati cash in. Kao što vidite, treba nam još samo 2 biliona da kupimo ovaj ovdje zadnji sprat i da se odselimo u drugu kuću, to jest zgradu, i to stvarno jedva čekam. Tako da... Evo ovaj ovdje, kao što vidite, ovaj donji sprat će za 4 minuta da donese 2 miliona. Uzet ćemo ovo. Evo, 22 miliona, kao što vidite. Za 3 minuta još čekamo. I kupujemo novi sprat. Joj, smorio sam se. Još 3 minuta i 10 sekundi. Idemo, idemo. Kao što vidite, još 2 minuta i 58 sekundi, 7 sekundi ostalo. Da vidimo šta imamo ovdje. Imamo, kao što vidite, menadžere, ali nećemo to uzimati sad. Da ne trošimo džabe pare, prolete mi krava, dobro. Idemo ovako. Da vidimo ovo šta je. Dobro, okej. I ajde uzmemo i ovo. 2 minuta i 5 sekundi je ostalo još. Kao što vidite. E da, ovo dole, da. Ajde, uzet ćemo ovo. Kao što vidite, ja sad trošim gemove da bi uzao novi sprat i... I to evo sad ćemo. Evo ga. Stani ti. Izvinite ljudi na ovom kratkom prekidu, zato što sad, ma došla mi je majka, pa sam išao se pozdravim s njom i evo nas nastavljam. Ja, još 30 sekundi ljudi, jedva čekam. I ovo, i to, jedva čekam još malo, 20 sekundi. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan. I kupujemo zadnji sprat, ljudi moji. To bi bilo to.
I da vidimo da li možemo. Jo. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Pozdrav svima.